Profesor Joniću, Noć istraživača, to je već u Srbiji tradicija. Sada je zaista divno da vidimo šta se ovde događa. Tu su i predstavnici gimnazije. Evo da čujemo koliko pažnje se posvećuje ovom poslu i koliko zapravo škola može da ponuka učenike, talentovanu decu, talentovane đake, da se bave istraživačkim poslom. U redu, što se tiče samog kontakta, prvih kontakta u vezi, dakle, Noći istraživača i mogućnosti organizovanja u prirodu, to je, dakle, kontakt bio još preko leta, dakle, još maja meseca, dakle, prvi kontakt ostvaren, gde, dakle, do kraja juna je već bilo otprilike, dakle, rečeno i kakve će postavke biti, kako će se, jel te, sve to već realizovati i sad septembra meseca je to bilo, dakle, samo još završni deo, tamo kad su se deca vratile, jel te, sa raspusta, zdavimo sa njima da, jel te, sve to finalizujemo, celu tu priču, jel te, da oni daju isto svoj pečat u tom smislu, dakle, sa nekim svojim svežim idejama, koje, hvala Bogu, ima ih dosta, jel, deca stvarno, dakle, trude se i zalažu, jel te, i na nastavi, i van nastave, na dodatnim aktivnostima, tako da nema tu nikakvih problema i što se deca tiče, prezadovoljni smo, dakle, sa pirotskom decom koja, dakle, dolaze u gimnaziju, stvarno se uvijek, dakle, izgaraju na terenu, kako vole da kažu sportski komentatori. Vidim da ste pripremili odgovarajuće instrumente, aparaturu, ako tako mogu da kažem, sve što je potrebno. Kakve oglede spremati? Oglede, pa evo, na primjer, bavit ćemo se hromatografijom, jednom metodom, dakle, za ispitivanje i izdvajanje substancije, jel te, iz različitih tih nekih smeša u kojima se one nalaze. Generalno, to je savremena metoda, top metoda koja se veoma koristi u svim savremenim laboratorijama. Mi ćemo, jel te, na malo pristupačniji način, jel te, tu njenu koloritnost, jel te, kako smo i nazvali, jel te, hemija duginih boja, jel te, pokušati da približimo, jel te, deci i da ih zainteresujemo prosto za te neke analitičke metode rada u hemiji. Pa jel te, imamo i, dakle, neke oglede koji su čisto malo zabavne varijante, ponovo, dakle, upravo iz tog razloga što hemija daje pregrš tih boja, jel te, i različite forme koje mogu da se grade, pa imamo, jel te, i lava lampu, onda ćemo imati, jel te, to čarobno neko mleko na kojem će se različite boje, jel te, razmazivati, jel te, prostim dodirom, jel te, samo površinu mleka, jel te, uz normalno hemijske neke, jel te, procese koje se pritom odigravaju, jel te, imat ćemo jedan eksperiment demonstracije, jel te, difuzije i generalno rastvaranje kao procesa, jel te, koji je isto interesantan hemiji. A to se najbolje može vidjeti kad padne mrak? Jeste, većina, dakle, ovih sad eksponata, jel te, još veći i bolji efekat, dakle, sa tim usmerenim nekim osvetlenjem, imat će, dakle, baš potpuno efekat, dakle, tu koloritnost i, jel te, dekorativnost koju, jel te, hoćemo da postignemo, dakle, i koja je, jel te, ono što je glavno, jel te, da zainteresujemo pre svega najmlađu populaciju koja još uvijek se sa tim nije u tolikoj meri sredila, a jel te, i ponovo broj tih ogleda je prilagođeno da pokušaju i kod kuće, naravno, sa roditeljima ili starijom braćom i sestrama.